drugarica te zove na tehnu, znači ti možeš to, negde smo čuli da možeš da partijaš dugo. Da ne otkrivamo koliko. Mislim, nosim ja cvaje za džabe, ono, tika, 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 tika. Znači, možeš, baš uvek si raspoložena za... Uvek, uvek, znači kad god, ono, u 11 uveče me neko zove dobro, ja sam tu u 12 ili 1, zavisi već koja je lokacija. Ti si žensko, mora ipak ranije da te zovu, zato što mora da se namesti, ne možeš da kažeš baš da brzo dođeš. E, mada, dešavalo mi se, čoveče, to je bilo bukvalno pre situacije s koronom, pre nego što se desila, izlazile smo kao lude na šlep i to je kao, nećemo ništa da češ, zaremo, ajde, znači, ne našminkamo se ništa, ono, bukvalno kupi džam i dodem na šlep, znači, koliko, meni su zapravo naći izlasti je bili da se ja uopšte nisam ni sređila nešto, nego samo dođem i kao, pojavim se, toliko stranac upoznao, toliko ljudi, toliko naših, svi se gotivimo, ono, šlep mi je ono go to za izlaske kad kao ne znam gde ću, a ovako kao kad znam, ono, splavovi su Meka i Medina, ono, freestyler, hot mess, klasika neka, imam čovječe neku želju da odem, neko mi reče ima valjda hram, se zove klub u Kaluđerici, ja želim da odem u Kaluđericu, tako da nemam pojma, znaš, ono, uvijek imam neke hram. Pazi, hram u Kaluđerici, ja želim tamo da odem, jedan kroz je. Ali dobro, ima toga što kažeš malo, kada se u neki moment, ili kada se spremaš puno, izgubiš i taj vibe i sve to, ovako kada te, ajmo negde da imamo što, bude ledilo. A, jes. Ledilo muzika. E, sad ti si kada pogledamo, znači slušaš muziku raznovrsnu, mislim, možeš da slušaš raznovrsnu, ali u etapama je, baviš se YouTubingom i TikTokom, to ti je odnosno, kako bi rekli, nekako javnim poslom. Je. I kod tebe ima možda ideja da se neka muzička karijera započne možda? A, pa jedno dobro pitanje. E, iskreno ti kažem, mislim, ne znam koliko ljudi znaju, ali ja sam završila srednju muzičku školu, što kao nije mali deal. Klavir. Yes, znači 10 godina sam ja svirala klavir, evo koliko sam ja volala klavir, sve da čekala da uradim nokte. Ti recimo kad sviraš, bilo koji instrument ne smeš da imaš, mislim sad žensko, tebe ne zanima, ali kao ne smeš da imaš nokte. Zato što, znaš, kao čuće se taj zvuk recimo na dirkama, na violini, baš mora da ti bude jagodica koja ti ono, dodiruje sve te žice da sviraš, isto ono za svaki drugi instrument, ne znam, evo klarinet, ono ne može. Tako da, ne znam, ja jako gotim muziku, ali sebe nikako nisam mogla da vidim kao u kasnijem životu baš da eto ovako drink klavir, ali ostalo mi je to da volim muziku i definitivno sebe vidim da želim da snimam neku pesmu. Mislim, sad ne da bude ono kao farsa, a TikToker mora ima pesmu, YouTuber mora ima pesmu, ne nego zapravo želim. Ti imaš zaleđenu muzička da, škola, da. Tako da, sad eto, s neba po rebra. Jeste, jeste, baš ono, razmišljala sam jako o tome i definitivno spremam neki projekat koji ne znam kad će se desiti, ali u svojoj glavi, pa ajde, onda će polako sve ostalo da krene. Ja počela sam u posljednje vrijeme ono sama nekako da pišem neke tekstove. Sad malo mi matrice te neke ne odgovaraju i to, ali svakako vidjet ću sad za muzičku karijeru u kom smeru ću nekom otići, jer opet zavisi i od mog muzičkog ukusa u tom trenutku, šta meni nekako vidim da leži i šta već ne, ali definitivno kad se to bude desilo, baš želim da bude ono neočekivano od mene jedan kroz jedan. Ono, kao nekako imam to u sebi, a da bude blow up. A ima nekog, neki žanr, neka varijanta kojom bi se muzikom bavila ili je nepa? Pa naša muzika je naša, ali šta sad znači ono... naša, mainstream je naša, i pop, i rap, jeste, i trap, i evo, pogo bi se ovaj... Sve. Pa vidjet ću, zaista ono, vidjet ću u kom će ono pravcu otići, ne mogu da preciziram. Znam, iskreno možda ne vjerujem da ću ići u rap, jer nekako nemam taj glas koji je za rap, ono, pokušala sam kao ne ide mi, iako kao mogu da slušam i rap ovaj naš, ali pa šta znam, ne znam ko bi mi najbolji primjer bio za neku karijeru muzičku koju ja težem. Pa ne treba primjer, nego neki ono... žanr. Pa eto, komercijale, ti to žanr, ako da, ono, eto, komerc. Komercijale svašta danas, to ti kažem. Pa to, pa ne znam, eto, za, ono, biću novi Maneskin, šta su... Ne znam šta su oni, rock, pop, rock, zna. Rock su oni. Pa, definitivno... Definitivno hajde, neću narodnjake. Definitivno neću narodnjake. Pa da, aj bolje ti kažem šta neću. Ne verujem da ću rock, ne verujem da ću neki lagani pop,
nego će to da bude nešto što je baš ono kao ludilo, spotovi ono top da budu, pesma top, znaš, onako da nije, neće nešto što je lagano, nego baš ono hoću neku bržu stvar, da, nešto ono da, da te vozi, tako da vidjet ćemo sad ono umeđu vremenu šta će se dešavati na sceni i sve to, ali svakako, nemam pojma, više mi je taj uglavnom režijski deo glavi za spot, eto, da znam šta kako, nego sad pesmu, to mi je malo veći problem. Znači, ja ne znam kako ono, pesmu i koji žanar, ali hoću da mi spot ovako, ovako i ovako, ovako i ovako izgleda. Bukvalno, bukvalno. Ali bit će, desit će se. Mislim, nekako... Na spotu će biti potpisan od direktor Baj. Da, nekako nadam se možda da ću eto imati, vidjet ćemo sad da će tako biti, eto, ono, kolaboraciju sa nekim artistom, ono, sa muzičke scene, pa da me nekako više preusmeri, jer vidiš da nekako sebe muziku ne mogu još kao detaljno šta kako, ali imam neko znanje, imam lep glas, pa vidjet ćemo. U naredne godine dve, ja se nadam eto da će da izađe moja pesma. Družimo se.